Koliko smo samo puta pokušali da promenimo nešto u svom životu? Promenili smo način ishrane, izlazimo na drugačija mesta, posećujemo izložbe, čitamo knjige, ali smo i dalje nezadovoljni. Zašto nas promena toliko žulja? Zbog čega je se plašimo? Da li sebe zavaravamo kada kažemo da od sutra krećemo da se menjamo? O ovoj temi razgovaramo sa sledećom gošćom. Večera sa nama Snežana Prokić, trener za životni razvoj. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer i bolje te našla. Hvala ti što si večera sa nama i eto pričamo o temi koju su nam predložili gledalci. I sigurna sam eto da kada spomenemo promenu, da svakog od nas ta promena žulja i da imamo eto da ne znamo kako da izađemo na kraj, prvenstveno sami sa sobom, a kasnije i sa okruženjem. I šta možemo eto na samom početku da kažemo? Šta podrazumevamo pod promenom? Promena je sve ono što radimo na drugačiji način u odnosu šta već radimo. I pošto je u ljudskom mozgu sve ono što pamtimo, pamtimo po principu sličnosti, znači svako novo iskustvo koje nemamo kao prethodno sećanje je naša neizvesnost od koje je nas strah. Znači nas je strah od neizvesnosti koju promena donosi. I postoje tri vrste promene. Jedna promena koja zavisi od nas, druga koja zavisi još od nekog drugog i treća koja je sistemska promena, to je zavisi od države, društva, vremena i tako dalje. Ali koja god da je promena u pitanju, nas je strah. Zato što ne znamo šta ta promena donosi. I da li je upravo taj strah o neizvesnosti razlog zašto mi u stvari odlažemo promene i nećemo da se pustimo i da eto menjamo nešto kod sebe? Baš taj strah šta to novo donosi. I onda je vrlo simptomatično da postoje dve vrste ljudi. Ajde da ih kažemo da ih generalizujemo. Jedni koji su avanturisti, ono što zovemo avanturistima, i on jedva čeka da se nešto novo desi i stalno izaziva tu promenu. Da li su to ekstremni sportovi, da li su to konstantni izlasci, da li je to bilo šta što donosi taj adrenalin nove promene. I postoji druga vrsta ljudi kojima je jako značajna njihova sopstvena sigurnost. Dobro. I vera da ako on ništa ne promeni u sebi, da sve može da ostane kako jeste. I šta se onda dešava? Dešava se da ostajemo u vezama koje nam sve manje i manje odgovaraju. Da ostajemo na poslovima koji nam sve manje i manje odgovaraju. Da gomilamo kilograme. Da gomilamo broj popušenih cigareta. Količinu alkohola koju smo popili ili lekova za smirenje. Sve u nadi da će čudo da se desi da se vrati na onaj prvi početni položaj. Ne shvatajući da je promena stalna i da ako mi ne zaustavimo promenu nagore, ona će biti sve gora i gora. Znači, svaki trenutak je onaj trenutak kad mi možemo da delujemo i da zaustavimo promenu koja ide na gore i da vidimo šta možemo da uradimo da je vratimo na bolje ili da krenemo nekim drugim putem. A sada kada si napomenula da možemo da krenemo od sebe i prvenstveno treba da krenemo od sebe, da li je tačno da nas uglavnom loše iskustva teraju na promene? Da li postoji neka situacija kada nas nešto dobro nagoni da krenemo da menjamo nešto oko sebe ili se to vezuje samo za te neke loše stvari? Dobre promene nastaju onda kad smo u naletu uspeha i onda kad vidimo da bar jedna stvar mala nam se promeni i mi kažemo wow, opet mogu, opet sam se vratio u igru, opet mogu da se menjam. Tako da ta promena može da bude iz dobroga onda kad nam je već krenula. Ali onda kad smo negde se zaglavili, i to je najčešće ono što se dešava kod mojih klijenata, dođu kod mene i kažu skroz sam se zaglavio, pomagaj da se odglavimo. I što ja kažem, krenite, pokrenite se. Krenite da radite jednu po jednu stvar. Nemojte sve aspekte svog života da menjate sve odjednom. Znači, ajde da vidimo tamo gde vas najviše žulja. Jer zašto? To gde te najviše žulja ili ono što te najviše pokreće je to ono što će da te pokrene na promenu, da se pokreneš. Znači, iz zaglavljenosti da kreneš u promenu. I tačno je to što ti kažeš, nekad vrlo često dozvoljavamo da se promena na gore dešava polako i kaže kako se skuva žaba. Ako je ubaciš u vrelu vodu, ona će da iskoči iz vode. A ako je staviš u hladnu vodu i polako podgrevaš vodu, ona će da bude skuvana. Znači, suština je da mi u stvari puštamo da se promene dešavaju na gore polako, polako, polako i tek onda kad dotaknemo dno, znači kaže pao sam na dno, u stvari je to dno ona podloga od koje možemo da se odbijemo i da krenemo na gore. I nekad u životu je potrebno
tako prejako iskustvo, da nas ostavi muž ili žena sa kojim smo bili 20 godina u braku, a mi nismo pre toga 10 godina imali hrabrosti da mi to uradimo. Ili da dobijemo otkaz, a pre toga smo 10 godina govorili samo kad bih našao bolji posao, samo kad bih našao bolji posao, a nismo ni krenuli da tražimo drugi posao, nego nas otkaz natera da ipak tražimo drugi posao. Ili kad se ugojimo 20 ili 30 kilograma i onda nemamo više šta da obučemo i onda kao, brate, sad je konačno vreme da krenem na dijetu, a mogli smo pre 5 godina da krenemo i da smršamo 5 kila, a ne tih 30 kila koliko smo se ugojili. Znači, nekad je stvarno potrebno ili da se razbolimo i da baš se razbolimo da bismo krenuli u promenu. A suština svih promena je promena načina razmišljanja, promena naših emocija, više obraćanja pažnje na fizičko telo i neki cilj ka kome težimo. I taj cilj treba da bude za početak, može da bude veliki, ali moramo da ga podelimo na male komade. Da. A kako da znamo da promena zavisi od nas samih, da ne zavisi od naše okoline, od okruženja? Stara kineska poslovica glasi: ako imaš problem i ako ti možeš da ga rešiš, znači da je to tvoj problem. Dobro. Ali ako imaš problem i ne možeš da ga rešiš, znači da to nije tvoj problem. E sad, mi se nekad uđemo u to vrzino kolo i čak više ni ne znamo da li je naš problem ili nije naš problem. Ja onda savjetujem da pitamo 5 svojih dragih ljudi ili 5 rođaka ili 5 prijatelja u koje imamo poverenje, šta bi ti uradio na mom mestu? I ako će bilo ko od njih da kaže ja bih uradio to i to, to jest preduzeo bi neku akciju, to znači da nešto ipak zavisi od nas samih i treba da krenemo u tu akciju koja nam možda nije pala na pamet u trenutku kad smo kao da smo bili slepi. Ali ako svih njih 5 kaže, brate prijatelju, stvarno ništa ne možeš da uradiš, strpi se dok ova situacija prođe, onda to znači da nije naš problem. I mi većinu svog vremena pokušavamo da rešimo probleme koji zavise od drugih. Veruj mi, većinu. Znači, zašto to kažem? Samo kad bi se moj muž promenio, samo kad bi deca više učila, samo kad bi država imala više mesta za zapošljavanje, samo kad bi imalo više klima u gradskim saobraćajima. To su sve stvari na koje mi realno ne možemo da utičemo, ali možemo da utičemo na sebe. Kako ja reagujem na sve to što se dešava oko mene. E, tu je moj uticaj i to je moj problem da ja rešim sama sa sobom kako ću da reagujem na stvari koje ne mogu da promenim. A onda u onim promenama koje zavise još od nekoga, da kažem šta je to što mi treba, kako ta treba promena da izgleda. Jer neko ne može da nam čita misli. Znači, ako mi očekujemo od nekoga da se promeni, a taj neko ni ne zna da treba da se promeni, i mi onda nesrećni i nezadovoljni što se taj neko nije promenio, znači treba reći tom nekome. A najbolje i najlakše je menjati ono što zavisi od nas samih. Tipa, danas sam rešila da ću završiti fakultet. Ostalo mi je još 5 ispita. Da li to znači da ću odmah da spremam svih 5, da što pre završim, za 2 meseca ću da diplomiram i tu se zaglavimo i kažemo pa godinu dana nisam dala ni jedan ispit, sad ću 5 odjednom. Da. I bolje ja da odustanem nego da uopšte ni jedan naučim. Znači, suština je, ajde da spremim jedan kako treba i da polažem jedan po jedan, pa makar trajalo još godinu dana. Ali znači, dati sebi dozvolu da promena bude mala. Ili treba da smršam 30 kilograma. Isprobala sam sve žive dijete i nijedna ne funkcioniše. Ali ako kažem sebi, smršavaću kilogram po kilogram sa promenom svojih navika, ishrane, fizičkim bavljenjem i voljenjem sebe sa svim mojih viških 30 kilograma, znači kilogram po kilogram, to će onda moći da se desi kao promena. Da li to znači da promena treba da bude realna, ostvarljiva i da korak po korak idemo ka njoj, ali tako da menjamo sebe, tačnije da bude postepena? Ako krećemo iz lošeg u bolje, onda je bolje ići sa realnom promenom i znači postepenom promenom. Ali ako stvarno nešto želimo svim srcem i celom dušom svojom i želimo neku želju mnogo jako, onda ništa nije nemoguće. Onda sa dovoljno posvećenosti, rada, upornosti, pomoći ljudi oko nas, onda je bolje što izmaštati što nerealnije, što nemoguće stvari. Jer sve ono što može da se izmašta, i ako znamo iole odakle da krenemo, onda treba maštati na veliko. Tad su promene bolje da su što nerealnije. O, lepo, lepo si to rekla. Neko je rekao, ne plašite se promene, ona nas vodi na novi početak. Je li to tačno? Svaki dan je novi početak. I ja svakog jutra mogu da odlučim hoće li ovo da bude divan dan, bez obzira da li je napolju grad ili kiša ili duva košava ili je minus 20 ili plus 40.
Ali mogu isto tako da kažem, opet ovo smaranje sa plus 40, nigde klima, nigde ovako, nigde onako. I odustanem i vratim se u prethodni dan da kukam. Znači, svaki dan je nova mogućnost da ja promenim svoju rečenicu i da kažem, ej, juče bilo 40 stepeni, baš sam se skuvala i danas ću se skuvam, ali nema veze, ajde vidim šta još mogu da uradim u svom životu. Tako da, svaki dan je nova mogućnost za početak da promenimo naš način razmišljanja i naš način sagledavanja sveta. I onda je sve moguće. Tako je. Da li je to možda i poruka i savjet za sve naše gledalce? Savjet za naše gledalce je da se ne plaše promjena. Bez obzira što je nešto neizvesno, nama je bilo jako dosadno kad bi nam ceo život bio predvidljiv. Da na 50 godina unapred znamo šta ćemo da jedemo, pijemo, s kim ćemo da se družimo, pa smorili bismo se najgore na svijetu od te dosade. Čak i ako je najbolje, kaže, raj je mnogo dosadan jer su svi srećni, svi jedu, piju, niko ništa ne radi. E, znači, suština je da želimo da se menjamo i da želimo da svaki dan učinimo što boljim sebi. Tako je. I da se ne plašimo promjene, jer promjene su dobre. Tako je, to sigurno, i treba prvo da krenemo od sebe, pa od okoline, i svaka promjena donese nešto dobro, je li tako? Jeste. Tako je. Snežana, hvala ti puno što si večeras bila sa nama, da ponovimo gledalcima, da mogu da nam pišu. Pravimo pauzu, naravno, letnju pauzu, i družit ćemo se od septembra, ali mogu da te prate, je li tako, na tvojoj Facebook stranici i sajt ljubiživot.rs. Hvala ti na ovim divnim temama koje obrađujemo i subote u subotu. Uživala sam. Hvala tebi.